Zdrav i hranoljiv doručak jako je bitan i upravo su to naučili mališani srednjeg uzrasta u glavnom objektu preškolske ustanove Politarac u Staroj Pazovi, dok su uz pomoć vaspitača i nutricioniste pripremali riblji namaz. Vrlo je lako i svako može da ga spremi. Od čega se pravi ovaj namaz? Limfa, pavlaka i jaja. Šta to jedeš? Ribnu paštetu. Je lepa? Da. Stavili smo jaja. A prethodno šta ste radili s jajima? Da, velena si. Šta je zdrava hrana? Voće, povrće. Dan zdrave hrane jedan je od programa u ovoj predškolskoj ustanovi u okviru obeležavanja Dečije nedelje, čiji ovogodišnji slogan glasi šta detetu treba da raste do neba. Na druženjima sa sestrama iz preventive i nutricionistom pažnja je usmerena na zdrav način ishrane. Izabrala sam temu jednog recepta koji se koristi za doručak, koji su sastojci jako bitni za rast i za razvoj dece. Deca ga malo manje vole, ali sam htjela kroz ovaj praktičan primjer kako je napravljen taj namaz, da vide da je to stvarno lepo i da su svi sastojci oni sastojci koji oni jako vole. I priprema limunade i oranžade kao zdravog napitka deo je mnogobrojnih ovonedeljnih aktivnosti u svim objektima Politarca. Planirani je maskenbal, piknik na otvorenom, uređenje dvorišta, priprema transparenata sa dečijim pravima, sportski dan, radionice sa roditeljima koji se bave nekim sportom ili sviraju određeni instrument. Uključuje se svo osoblje vrtića. Poenta i godina uzleta jeste znači da deca žive život u vrtiću, koliko je to moguće, slično kao i kod kuće, tako da svi naši odrasli zaposleni u ustanovi negde učestvuju u aktivnostima svakodnevnima u okviru Dečije nedelje, mi to negde prezentujemo. Jako je bitno povezivanje sa lokalnom zajednicom, tako da će mališani posetiti biblioteke u svojim mestima, bioskop, sportske terene i družiti se sa odraslima.